Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2005. godine pomaže socijalno ugroženim višečlanim porodicama širom Balkana. Organizacija je registrovana u Australiji, Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori i još 7 zemalja u svetu. U narednim minutima pogledajte priču o porodici kojoj je potrebna pomoć svih nas. Na času fizičkog me je gurnuo toliko jako da sam pao i da sam polomio ruku, a drugi drugari, to jest nisu drugari, oni me ismejavaju zbog nogu i kažu da trebam da kupim nogu i da trebam da kupim nogu na kiosku. Priča mi šta su deca, šta je preživljavao, šta je doživljavao od drugova, da li to namjerno, nesvjesno šta su mu pričali, kako su s njim. On je svjestan svega, nije mali, nije kriv. Krivo mu je i sada mu je krivo da su ga zezali i smejavali. Pa meni je teško samo zbog školu, što moram da se penjem gore dole jer prvo moramo da se spremimo, pošto ja ne mogu zbog obručevi na nogu da navučem neke pantalone ili kad mi je tekne noga pa ne mogu da obujem neku patiku. Meni treba vreme da se obučem, da se sredim za školu, da se pripremim da učim. Pa posle mi treba vreme dok siđem nekih 20 minuta. Pa ovako obično sam, ali nije uvijek isto. Pomaže mi tata, tu i sestra da idemo zajedno. Mnogo stepenika imaju. Ja sam Goran Stevanović iz Niša, imam 3 dece, Andreju 16,5 godina, još malo 17, Viktora 13,5 godina i Vasiliju 9 godina. Znači živimo sada u ovom stanu ovdje na 5. spratu. Stan je mali površine, 30 kvadrata, zajedno sa terasom. Toga je terasa 5 kvadrata. Stvarno sa štakama, hodovi na ruke, sa pliću, znači stvarno je mali prostor. Ja sam Andreja, ne stan je jako mali. Sad nemam prostora da prođem ili nešto da oborim. Nemam svoju sobu, mnogo je mali stan. Zovem se Vasilija Stevanović, imam 9 godina, imam brata i sestru. Da li imaš dovoljno prostora? Pa nemam, malo je baš, ali nalazim se. Nemam svoju sobu. Imam 13 godina, zovem se Viktor Stevanović, imam 2 sestre. Andreja, njoj je isto teško, ne može ona baš da se penje toliko. Boli je noga, imala je 2 operacije, bilo je tu i produžavanje, rastezanje kože i to je sad boli. S ovim najnovim još 2 operacije smo bili za ovih 4 mjeseca. Ukupno 27 operacija je do sada imala za njenih 16,5 godina, nepunih 17. Znači, radi se o veoma teškom, znači složenom, urođenom deformitetu obe potkovnice i stopala. Da, Andreji treba, znači ja sam i tu uvek uz nje, znači potrebna je pomoć kako da siđe, možda čak i teže da siđe niz stepenište, a pogotovo i za penjanje, znači 103 stepenika, svetlo se ugasi, nestabilno, zabole ruke, boli ispod mišica od štaka, znači tu sam uvijek pridržim. Ja se nikad ne bih penjala ovako da moram zbog sebe, jer znam što me čeka ovdje da se popnem i da padnem u krevet. U ovako malom stanu nemam volja, ali oni, zbog njih ja ovdje dolazim, tu sam. Ja njih mnogo volim. I Viktor, što je duplo teže nje, i on je nestabilan. On hoće, ima volju, ali ima 2 aparata na potkovnici i na natkovnici. Malo savije nogu kolno, znači teško mu je, nezgodno. Viktor ima da, pored problema sa smanjenim lučenjem hormona rasta, na kojoj terapiji već 8 godina, zadnjih 7-8 godina ima problemi sa iščašenje desnog kolena, ukupno 3 operacije u Rusiji. Ne mogu nikako da se namestim u krevetu jer me zaboli koleno. Evo i sada me nešto malo boli. Pa menjamo se, nema pravila kad se kako. Kad se nekad uspava Andreja na toj ugonu, nekad tu samo spava, da ne bi je udarila Vasilija u nogu, pošto je boli, osjetljiva, ima bolove. Uglavnom ona spava na krevetu sa Vasilijom. Viktor isto zbog operacije sam spava na toj fotelji, a ja sam tu na ugonu.
nekad s njim. Kako? Pa nemam dovoljno prostora, treba da ima soba jer smo pola muž, ja i otac. Nemamo sobu, trebamo mi da imamo sobu. Andrija i Vasilija trebaju da imaju sobu posebno. Plaše se nekad noću pa legnem pored njih, znači imaju postoperacione, znači traume, dodatne neke strahove, bolove, zaboli ih. Ja ne znam, mislim, trudim se, ne mislim da sam najbolji, mislim da sam mnogo grešaka napravio, propusta u životu. Mislim, nije to namjerno, ali verovatno je moglo i bolje i drugačije. Moj tata je vredan, kuva, čisti, pere. Ide, kupi nam stvari, vodi nas na neka lepa mesta. Gledamo tamo životinje i ptice i sve. Moj najbolji drug. On je kao otac, čovek koji je najbolji, koji je tu za mene, koji je tu za sestre. I stvarno je pomogao oko toga. Tata je mnogo dobar prema nama, zato što je uvijek tu, zato što nas nikad neće ostaviti da smo sami, zato što nas voli mi njega, kao i mi njega. Jedno smo mu i parfem mu kupujemo. I on se baš iznenadi i pravimo mu crtež da piše tata, srećan rođendan. I on se iznenadi baš. I bude srećan. Pored hrane, najvažnije mi je to lekove i onda odeću koju šta, i pribor za školu. Prevashodno je znači, da imaju da jedu i terapiju. Gledam da im kažem da njima bude dobro, da su oni sretni, kad su oni sretni ja sam srećan i onda tako svi zajedno jednog drugog bodrimo, guramo i idemo dalje. Hvala Bogu i uvek i daće Bog i slava Bogu što se kaže. Andrej je rođen na tom velikom prazniku, Sveti Andrej, tako sam i ime dao. Znači ikona je uvek s nama, Sveti Andrej, Sveti Nikola je u bolnici, Bogorodica bila je pored njihovog kreveta. Ja bih ovom prilikom hteo da iskoristim i da pozovem ljude, znači sve ljude koji vide, koji pogledaju ovaj prilog, ovu priču, znači o nama, moju životnu situaciju, moje dece, sticajem okolnosti, zdravstveno stanje, da ko može i koliko može, znači čisto od srca i srca da nam pomogne. Ja trenutno stvarno znam, svestan sam i krivo mi je, nekad i glupo, ali meni trenutno treba, ne meni, deci trebaju, znači uslovi, treba prostor. Zato bih zamolim ko može, ko hoće, znači hvala mu od srca. U ime moje dece, ne meni, meni nije bitno, nije važno, meni su važni oni. Koja ti je najveća životna želja? Nemamo neku kuću, može i malo, ali da imam dvorište i puno životinja. Paun, lepezane, golubove najviše, zečeve, bilo koje životinje. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe upućuje poziv svim dobrim ljudima da pomognu u skladu sa mogućnostima. Nakon realizovane akcije biće objavljen izveštaj sa fotografijama obezbeđene pomoći i skeniranim računima za svaki utrošen dinar. Načini za doniranje u Australiji prikazani su na ekranu, a mogu se naći i na sajtu organizacije www.srbizasrbe.org i društvenim mrežama. Svi donatori ostvaruju pravo na poreske olakšice. Za više informacija kako podržati naš humanitarni rad pozovite 0430 670 554 ili 0414 321 428 ili pošaljite e-mail na szsaustralia@gmail.com.